slobodno, pa slobodno, što bi rekla Brenna. Da, da ti kažem, jako si žena bez adrese, uđi slobodno. Jao. E, bravo. Hvala ti puno. Ajde. Valja se. Dođi ovdje između nas. Samo ti kažem, šta god da si radila i kako god da si radila, nikad bolje nisi izgledala. to sam čula, to su mi rekli. Jel, da je više strana. A neko možda me lažu. Ne lažu. Jel do boje kose? Ne. Ja sam bila plavuša. Znam, pa gledam i razmišljam da uživo. Ali nekako mi ovo... Nekako ti stoji. Jel da? Nekako si. Hvala ti. E, sad ću ja iskreno da ti kažem, prvo, ozbiljno si lepa. Hvala. Ali gledaj, i muzikalna, i pametna, i talentovna, i sve to. Nego samo ti kažem, daj mi ruku ovde. Izvini, ja imam iskustva sa plavušama sad iz emisije. Ma pusti bre plavuše, crnke bre, vode glavnu reč. Laj, otići će te od... Ja neću nikakav komentar da dam. Ništa, nemoj da pričaš. Da ti pitan kao mlađi narašte ovako, ili u redu da koleginica kaže kolegi laj. Oh, kakav, ima jedna pesma. Replika, takav i odgovor. Molim, ništa, ne moraš da komentariš. Nema potrebe. Prvo da kažem ja, da se ne zna ko bolje izgleda, ali stvarno... Čekaj, pogledaj me. Znači, ako nešto želim, jeste da... u vašim godinama izgledam kao... Može. Hvala. Mi ćemo to da ti ispeglamo tamo kod ovi gore. Molim vas, posle ćemo da razgovaramo šta je tajna vašeg izgleda. E, dobro. Redovne svađe. Pijete dosta tečnosti, redovan san. Ma jok, jedna klečka ujutru, jedan ćutek popodne i to bude kako treba. Kondicijski. Da ja tebi kažem šta ja mislim da je tajna kao stari, tajna tvog uspeha. Imam utisak da svakom poslu pristupaš onako izuzetno profesionalno i taman kad neko kaže, a Teodora, pa znaš, on je tineđer, Teodora izađe sa celim obom, kaže, gledaj, nema granice kada je moja muzika u pitanju. I sjajne pesme za svakoga, pa evo ja sam izdvojio moje, čućeš koje su moje danas. Ono što je divno i što jeste, što znam da je juče bilo prvo pesma u trendingu, u svim trendizima, jeste ta čuka. Da. E sad, ne znam da li je ova čuka, mislim da je... Čuka sad, mene su pitali čuka sad ili čuka, ne, kao čuka. Čuka, ova čuka. E, dve Teodore, jedna Teodora. Teodora koja je bila, koja je učestvovala u pesmi, radila liniju pevanja zajedno sa Metom, Relja Torino, koji je odradio brutalan tekst. To je onako baš za tinejdžere. Ali možda mogu i neki stari da se pronađu. Što fali? Mladi duhom. Dajte mi čuku, a posle Teodora kod nas peva uživo. I stvarno kad kažemo hvala danas za dve velike muzičke zvezde, Jelena Tomašević i Teodora Džekverović. Hvala vama što sam u emisiji zajedno sa Jelenom. Ona nije sad ovde, ali bila malo pre. I ja se sećam, Oro, slušam i kao... Čovječe, ja sam ovo pevala kad sam bila klinka, sećam se, ono, kad imamo školska, kad je priredba, ja pevam Oro i sve to. Kako ide? Ko li miluje, milo moje, ko li usne te, sne ne budi, ne zaboravi, ime moje, kada krene da... Da te budim ljubi. Ljubi. Ja bi da ljubi. Može. Nek ljubi. Idemo čuka i onda, čuli ste, u nastavku promovišem novi album, pričamo sa Teodorom Sadveću. Ozbiljno zvijest. Vidimo se. Nema šale s tobom bolesti. Nema šale. U svemu ulaziš. Ja sve što vidim da se zakomeša oko nekoga mora da preslušam i da vidim o čemu se radi. I shvatio sam da, u stvari, mnogi su izdali ovih dana albume i jedan od albuma koji je onako privukao pažnju je baš Teodorin album. I ja imam svoje favorite. Normalno. Pa znaš što, toliko pesama koliko je žena uradila, svako možda nađe sebi neko mesto. Ja. I znaš sad kad je gledam ovako stvarno, ali ozbiljno sad ti kažem, ja ne bih imao ništa protiv da si nas ti ove godine presvira na Euroviziji. Ja bih rekao, gle što imamo bre ovo. Kažu dušmani da nemam pojma da pevam i da ne treba da predstavljam. Jel ti komuniciraš sa dušmanima? Samo te pitam, jel komuniciraš ti? Ne komuniciram, ali sam ljuta. A si ljuta? Pa ljuta sam, što? Ona kad je ljuta, meni kaže laj, šta ti kažeš dušmanima? Pa više pokažem. Pa pokazat ću. To je zdravo. Ajde da pokažemo. Ajde ono, pun nalet. Znaš, on je tad pevao, tad je bila ova... Aleksandra, posle sam Melčenko i tako dalje, ona je bila u tom spotu. On je pevao grlici jedno i ne razume se te stare i mlade godine. Gle, ja, ovoliko godine pa razumem i celu tvoju muziku. Daj da imamo šta je mislio Željko Samrđić kroz tvoju interpretaciju. Izvoli. Hvala. Hvala lepo, momci. Tu,
ovu drugu pesmu ostavljamo za kraj i to će biti iznenađenje. Idemo na kanabe. Idemo ovde kod nas na kanabe. Svašta me nešto pitalo o tebi, ja kažem, sad ćemo mi to kroz razgovor da saznamo. Može. Nešto ne znaš i ti bole, jel moguće to? Da ti kažem. Pitanje bole, kako on ima godina? Pa, 27. Svaka čast, svaka čast. Pitanje, znaš, vidi, muška pesma, pesma iz doba dinosaurusa, gledano odavde, što se sve izdegađalo, a nekako je i razumeš. Pa, mislim, razumem, da, uvek sam ja i volela pop da slušam naš i odrasla sam, mislim, prvenstveno na stranoj muzici, a onda na našem popu. Tako da ja mnogo volim sve to i baš ovo na kraju emisije. Tu pevačicu izuzetno. Uživala sam dok sam pevala kao klinka, kao nekad su tad pričali, možda će biti nešto do ove mame. Dobro, i nije da nije. Imala si izuzetno emotivan nastup na Mekovoj dodeli nagrada. Ova poslednja gde si bila izvojena kao jedna vodeća zvezda u toj kategoriji muzike. Ja sad mislim da kod tebe ovaj album prevazilazi kategorije muzike. U suštini trebalo je da se desi nešto što je... Što me je malo pomerilo od onoga kako sam se do sada predstavila. I tek će, naravno ja nisam mogla drastičnu razliku da napravim, prosto da bi ljudi vremenom se navikavali na zreliju Teodoru. Sad, da li sam ja možda želela neke još zrelije pesme? Da, ali prosto moramo stepenik po stepenik. Kao što rastem svake godine, tako moramo i stepenik po stepenik da se ja menjam u muzičkom smislu. Ali u suštini jako sam zadovoljna i reakcijama ljudi, ja kažem, bolje nije moglo stvarno. I meni se čini, znaš, u ovoj navali albuma i pesama sa svih strana, znaš, uzeti 2-3 mesta na trendingu, mada to jeste tvoja teritorija. Trending je sad tu oni koji... Pa vidi, mislim, ništa nije sigurno. Ništa nije sigurno? Ne, ništa nije sigurno, jer stvarno kada sam izbacivala u tom momentu, mislim, evo i sada, ljudi konstantno izbacuju po 5, 6, 7, 8, 9, 10 pesama i stvarno je jako teško, jer kao ljudi treba da vide šta žele da slušaju. Da li će uspeti da čuju sve od svakoga, od toliko pesama? Ne zato što nije dobro, nego zato što stvarno u nekom momentu izađe previše pesama. Ko će, tako je. I stvarno je postao taj neki strah šta će da se desi, ali ono što sam rekla, bolje ne može top 3 kod nas u Srbiji i šire i eto. A što misliš zašto? Što misliš šta je to baš u toj, mislim, vama je danas teže u tolikoj masi ljudi i internetu gde prosto, kako ti kažem, tako ti je, kako ti je, sad izvoli plivaj sa svima. Šta je to? Što tebe, jer vama više nije, šta je vama? Hoću da dodam, baš tom pitanju, juče je bio Nući koji ima pesmu sa Reljom, taj duet, i mi kažemo ovde iz konteksta starih ljudi, wow, 250.000 ljudi za jedan dan, a on kaže u kontekstu svoje karijere i vas i tvojih pesama, kaže ovo može to da bude i više. I sad kada je ta situacija u pitanju. Da, jer vi na svoju publiku utičete i na drugi način, ne samo muzikom. U suštini, YouTube se dosta promenio od... od kad sam se ja pojavila i kao taj milion je bio potpuno okej i logičan za jedan dan. Međutim, sada kada su došle i neke druge platforme poput Deezera, Spotify-a, Apple Music-a i tako dalje, TikTok-a, ljudi su svuda pomalo. Ne mogu samo da slušaju i gledaju na YouTube-u, nego im je lakše da puste, ne znam, na Spotify-u i prosto samo pesme idu. I onda se nekako... sva platforma uzme u obzir, znači koliko je to sve kada se sabere i onda imamo neku cifru. Nekad je bilo taj YouTube, gledaš i kao ako imaš milion, to je to, dobar si. Sada može da bude i 250.000, a da je pesma hit. Prosto nema više pravila. Jasno. Mogu da ti kažem šta se evo meni iz mog ugla, a kroz tvoje pesme. Dajte mi ovu koja se zove, koja se napisao. Pa ne. Na M? Moreno? Moreno. Marko Moreno. Ne, pisao je Vuksan Vilanović, a Marko Moreno je radio muziku. Dobro, zove se? Bruka. Bruka. A nije Cecina. Dajte mi Bruku, dajte mi Bruku. Na sve, na sve, na sve. Ne, ova koreografija. Jes! Šta to beše? Podsjeti me. Kako se zove ta pesma? Ajde, Boška, pa ti to znaš. Ova, rata. Na Raja Kjer. Ej, ne mogu se setiti. Ima Raja Kjer, ima Raja, to je staro. Ne znam. Da ti kažem, hoćeš, ja ti kažem na što mi podsjeća koreografija na True Blue Madonna, kad to dođe njih trita. Imam ja svoje povezice. Ali, stvarno, sjajna pesma. Ja sam pamtio po tom dečku Morenu. I negde sam shvatio da mi leže, eto, mogo bih njegove numere. On je sjajan zato što je modern,
a opet ima te pevačke linije, linije pevanja koje nisu samo na brajlice, nego ima i tog pevanja. I on veoma vešto to sve balansira. Da, samo je li bilo straha da li ću biti toliko autentična, toliko simpa? Baš je, ne baš samo je. Kroz muziku, pusti to, nego od plavuše ka crnki. Pa i to, ali, ej, znaš šta, ja sam se ofarbala i kao svi su očekivali dobro. Onako ti dunulo kao svakoj ženi ili? Da. Kao, ajde, pojavljujem se i muzički malo drugačije i sve, i stilski. Znači, još nešto mi fali, šta je to? Logično kosa. Normalno. Ja ne mogu da... Logično kosa. Logično. Eko moj frizer, idi malo kod psihologa, ne stalno po kosi. Tako je, to i meni moj frizer hoće da kaže, ali ne sme. Dobro. Ja nisam smela da je skratim, jer ja se plašim kako bi mi kratka kosa stajala. Mislim, to ne. Mama bi me ubila. Ona mi kaže, kosa tebe krasi. Dalila Simpson, ima to nešto da... Nešto, valjda, ona je imala, valjda, kosu. Ne znam, sad ja možda sam previše mlada za tako nešto. Došao tebi i... To je to. I pazi, meni isplave u ovoj kopalti čudno. Da ti kažem, tebi je karma da budeš atraktivna. Karma ti je da budeš atraktivna. Da vidimo kakva je karma na albumu. Može. Da vidimo tu pesmu. Je, stvarno vam je svetlo mnogo dobro. Čekaj da ti pojedi. Neću da šapneš ovo zvonisimo. Neću. Ma mislim, onako hoće neki ispriča. Zato što je to... Imam utisak da sve ima pod kontrolom. Da. I malo probazujem. Ja mu kažem, reci to, ponašaj se, odglumi tako. A vidi kako je ove. Onda kaže, a vidi, ovo mi je bio maneken, on nije ošte. A trebalo je i ja da... I šta je bilo ovom pričanju? Da, on je stranac, na Kipru smo snimali i normalno sad trebaš čoveko, mislim, 12 sati da snimam spot, šta ću da pričam, moram da pričam. Moj engleski je okej, ja šta kažem, na aerodromu, kofer, koliki je, pasoš. Fanta, please, jedna fanta. Okej, i ja sam okej, nemo kažem da ne znam, ali šta da pričam, nisam baš iskreno. Ja kažem ništa, dajte mi tri aperola. Ja sam aperola, to su bili ozbiljni aperoli, znači ovako, super, znači posle tri sam propričala i grčki. To hoće za decu da prevedem, pošto idemo u tom terminu, to im je kad nam daju omiljeni sok. Sokić. Onda pričate na svim jezicima. A znaš što se meni dopada? Generalno, opet će generacijski jaz, ali nije generacijski, nego je normalno ko što smo mi donosili nešto novo, vi donosite nešto novo i sad ta cela ekipa u vrhu i oko tebe, ti si, kao da si od njih s jedne strane pokupila sve to što ima tu, vrlo jasnih reči, i skote i ne znam šta, a sa druge strane, toliko čuvaš tu nežnu stranu i vidi se i po izgledu i po ponašanju. I čak ovde čitajući neke detalje, pa si, album je objavljen na rođendan tate, pa je drugi datum kada ti umro, pa čuvaš i tu neku... Nežu, i nemaš taj problem... Da to kažem, da. Nemaš problem da budeš ti, nemaš problem da budeš i emotivna i osjećajna. A nije to baš in? Sad smo vrlo svi kao grubi, jaki, moćni, brutalni. Tako je, kao moramo da budemo, jeste, pogotovo žena, kao ne sme da pokaže svoje emocije, jer jel te onda nije onako dostojanstvena, jaka žena. Juto, kako to u moje vreme bilo za muškarce? Čekaj da mi kaže. No ja volim i da muškarac zaplače, i ako muškarac ne ume da mi zaplače, nemam o čemu da pričam sa tobom. Ako je emotivan film i ti ne plačeš zajedno sa mnom. Ti si druže zid. Mislim, meni moje suze dokazuju da sam čovek. Ljudi koji me ne poznaju vrlo često imaju mišljenje da sam ja neka kao nadmena, bezobrazna devojka. Mislim da sam sušta suprotnost od svega toga. Da li zbog mog imidža, mog atraktivnog nekog izgleda, pesama i tako dalje. Ali jako sam emotivna. Možda čak i previše... I ne znam, mislim, eto. Ne, uopšte se ne kajem zbog toga, takva sam. To je moja osobina, to je nešto što mene krasi. Sad kako za koga, ko kako mi... Ne, mislim da je to pravi spoj. I još kad promovišeš neke vrednosti koje su kao, mogu da budu protumačene kao feminizam, a promovišeš ih sa tim sredstvima koje posjeduš, onda je to prava stvar. E, hoće ovo pitanje. Eurovizija kao takva postavio je na početku, vidio neke tvoje koleginice, čak si imala duet sa Breskvicom i tako je bio vrlo uspešan i to je onako Kill Bill, to ste bilo. Je, to je to kao, mi smo zmije i onda to jedan put ovo plače. E, ili ima ambicija? Ozbiljno te pitam. Za Euroviziju? Da. Da, postoje ambicije u meni, ali
i ozbiljna odgovornost zbog koje se ja ne usuđujem trenutno da se prijavim. Ali sigurno sam da bi to bilo onako zanimljivo, pogotovo u mojoj publici i čak i ljudi koji me nešto ni ne prate specijalno, mi šalju poruke da bi bila super i da bi ih predstavila, da bi imala taj neki vrcavi nastup. Pogotovo zato što sam ja završila baletsku školu i kao da bi to negde pokazala, ali osjećam ogromnu odgovornost i zbog toga nemam hrabrosti da to bude sledeća godina. O tom potom, kao možda bih volila da to bude moja završnica karijera. Da. Ja bih volila da što pre napraviš jedan veliki koncert. Hvala ti mnogo. Da nam dolaziš što češće ovdje u emisiju. Hoću. Šta je da završavaš karijera? Ako mi odate posle tajnu kako tako izgledate... Gledaj. Sve? Piši! Imaš papir i ovo. One sokove od ujutru. Prebaci na uveče, pa vi... Dobro. Znači, ne ide celer. Ne ide celer. Dođi samo ovako da se očetam. Jo, izvini, molim te. Ne, nisi ovo ti, ovo je moj meniskus. Da ti kažem, ona se namesti pred emisiju i posle rastavimo posle emisije. E, samo idemo na scenu i sada, za kraj gostovanja, vidiš, ovo je usud ovih dnevnih emisija. Grišo, ne se čujemo mi? A gde su nam ljudi? Evo, sada će oni da budu ovde. Izvinite, ja mogu bubanj. A, samo mi. Bole, uzmi gitaru, ja ću bubanj. Da, evo ga ovde. Ja ne znam, ja još, ja nisam. Izvolite, evo ga. Idemo, šta, hoćemo da pevamo Zagrali, gledaj. Da. Samo te pitam, rekla si mi ovako, rekla si mi da je sinoć bio koncert žene čije si pesme pevala kad si bila mala. Da, i mnogo mi je žao što, eto, nisam uspela da odem, zato što su to bile, kada sam išla na Zvezde Granda, ja sam pevala od Goce Tržana ovoj pesmi, tako da mnogo sam volala Gocu i sve njene pesme i uvek su mi nekako, barem ja mislim, ležale dobro. Zašto žena bez adrese? Pa, žena koja je malo izgubljena, koja nije sva svoja, ali opet žena... Tvoja pesma! Si normalan ti? Si normalan, ona ide, ja ostajem. Koja je uspela da pronađe svoj mir, adresu i dom i zbog toga hrabro sam joj dala mogućnost da bude nosijac mog albuma. E, ovako, idemo da Zagrli, posebno na reklame, posle pričamo o jednoj ozbiljnoj glumačkoj nagradi koju je dobio naš drugo gospodin, veliki glumac Svetozar Cvetković. I za kraj, kažem... A ja ću pomno da pratim. Loćiš, a za kraj ostavljamo, vidjet ćete i ženu bez adrese. Hvala vam mnogo, ljudi. Hvala vam mnogo. Navijamo. Navijamo. Zagrli, pa reklame. Izvoli. Kucno je čas, istinu da čujem, voliš li me još, sutra putujem. Htela bi da znam šta me ovde čeka, ako ti se vratim iz daleka. Zagrli, sad mi jako zagrli, kaži mi. Nešto lepo slaži mi da još ima me u srcu tvom. Zaplači, samo jako zaplači, zaplači. Ili bar odglumi mi, ti si jedini u srcu mom ostani. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.